Sa nama ovog jutra još jedan gost. U pitanju je Veselin Šljivančanin, bivši pukovnik JNA. Dobro jutro, dobrodošli. Evo, ti reaguješ na... Dobro jutro, čega pozdravimo lepu damu, ovakve lepe najave. Slušaj, ti si... Hvala vam na pozivu i drago mi uvijek dođem u vašu televiziju, pošto neki kažu da vi nas, od te koji smo bili osuđeni za razne zločine, protežirate, da nam pravite problema. Ja mislim da vi... Vi ste meni pokvarili... Pa evo, mene optužuju da sam gori od Mladića i Karadžića. Mi smo ljudi, mi nikoga ne kvarimo, mi govorimo istinu i šta tu ima. Da nije predsjednika Vučića i ove Srpske napredne stranke, ne bi nam dalo nigde da se pojavimo. E sad, ovde je intervju Vladimira Vukčevića, nekadašnjeg tužioca za ratne zločine, i on ovde u ovom intervju opisuje kako je tebe spasao od... I da nije njega... ne bi se ti izvukao iz Haga. Pa evo, vidite, Milomir, da samo jedno nekoliko minuta da utrošim vremena, pa vi poslije me pitate šta hoćete. Ja sam stvarno zaprepašćen da jedan čovjek takvog visokog nivoa na kojem je položio bio može da daje tak intervjue. Čak mi je, da sad ne pričam, rekao, nije sam ja to rekao, nego novinar napisao. Pa ne može novinar da piše šta hoće. Ti si dva sata razgovarao s telefonom. Pa da, ne može novinar da piše šta hoće. Ali da vam ja sad objasnim sljedeće. Prvo, ako neko misli, a posebno državni tužioc, da se tako lako tamo prave neki dilovi u Međunarodnom sudu u Hagu i da se lako neko spašava i ostalo, pa što nisu spasili sve ove druge, nego su spasili mene i svi se kače za mene. A šta je u pitanju taj moj proces o kojem on tu govori i svrstava me, oblači mu neke razne dresove i ne znam šta mu sve na pamet pada. Prvo, sudija Fausto Pokar je u žalbenom postupku dao izuzeće i Andresija Vas. I mene je to koristilo da ja mogu dalje da se borim za nešto novo, što ja nisam znao da će uopšte do toga doći. I tada Vukčević nije sa tim razgovarao o tome. A onda, sudija Pokar u to vreme nije bio predsjednik Međunarodnog suda, nego je bio gospodin Mero. Dalje, sudija Pokar i predsjednik suda nemaju pravo po tom njihovom statutu, da određuju da li će neko dobiti reviziju ili neće, isključivo to određuje žalbeno veće. I sad još veća jedna velika, ne znam čim bi to neistina jedna, da on kaže u tom svom tekstu kako je on molio, Pokar mu je rekao, zamolite Bramesa da se on ne žali, da se sudsko veće ne žali, da se tužilac ne žali. I on sad tamo piše, on je to učinio da se to ne žali. A vidite, prava istina, kad je došlo do toga, opoćujem i svičiš kako smo vi još ste došli do revizije, koliko je to dugotrajni i mukotrpan posao. Sudija Pokar je bio jedini sudija koji je u tome, kad je učinjeno o reviziji, dao izuzeće i tražio da se ne dozvoli revizija. Znači, suprotno, jeste, tačno tamo piše iz procesuranih razloga zato što nisu svojili tada tu prvu njegovu misao. Čekaj, sve je suprotno bilo nego što kaže... A vidite, sada, tužioc nema uopšte pravo da se žali na revizioni postupak. Ima pravo u toku izvođenja revizije da osporava i da se trudi da to tako ne bude. I ta sudija, sad ću se setiti, Helen Brady, tužioc, učinila je sve što je mogla da u tom revizijom postupku nanese veliko zlo i da uplaši moje svedoke i da zastraši generala Panića i sve ostalo, da oni ne bi svedočili da od revizije ne bi došlo, da se ne bi usvojila revizija. Prema tome, to je Branes radio i eto kakva je bila zašta Branesa o tome. Znači, to su neke pravne činjenice. A sad kad kažu pomogla je, ko je mene pomogao? Znači, ako je gospodin Vukčević mene pomogao, zašto je njega bilo sramota da posle, kad sam ja došao iz Haga, pozove mene i organizu da sastanemo i da priča, da mi ispriča sve to što mi je pomogao, da se zahvalim onda i njemu i svim čestim ljudima koji su mi pomogli. Nego su svi tada bežali od mene i tadašnja vlast mi nije dozvoljala da promovišem svoju knjigu u klubu vojske, to sam pričao, više neću o tome. Dobro, da li je istina da je tvoja supruga zvala predsjednika Tadića i da je Tadić zvao nje? Samo, sačekajte. Kad je mene izrečena visoka kazna, nepravedno, znači, on sad kaže tu... Evo, ljudi koji ne znaju, koliko si ti osuđen? Ja sam bio u tom pretresnom postupku, što je najvažnije suđenje u toku izvođenja dokaza.
osuđen na 5 godina bez ikakvog razlika, da ne pričam o tome svemu, i bio sam izrotu u kaznu, pa sam opet držali u zatvoru zbog velikog pritiska hrvatske vlasti i hrvatske države, narodne su tamo dolaze da demonstraju. Sve to narod zaboravlja. Išli u jedne nacije, drže govor o mene i tako redom, ne pričam. Da bi kasnije bio da mi dozvoljena neka prena sloboda, gdje su me čuvalo 15 ili 20 policajaca, ne znam više nikako. Imao sam manju slobodu nego što sam bio u zatvoru. Ali dobro, nije bitno. To je sve prošlo i sve je to otišlo kako treba. I sad moja supruga, ja sad uđu da kajem ko je pomogao. Moja supruga i moja deca, moja čerka i sin, su htjele da preskaču zidove tih predsjednika i ostalo, čak je kod jednog visokog rukovodioca su išli. Kad neće da ih primoće da preskaču preko zidova, a jedan je rekao, ma lako ćemo mi ih skinuti sa zida, pa neka preskače tako, ne da ih prime. Primali su ih mnogi, između ostalih na telefonom ih je slušao i gospodin Vučević. Kad je izrečena mene ta velika presuda. Na kogu ste osuđen? I traže, osuđen sam na 17 godina, a posle to se nije desilo da u sudu taka sa neka kazna. Sa 5 na 8. Kad taj pretresni proces prođe, pa sad dođe to vrijeme da se žalba, sad svi čekaju da ćete smanjiti ili da ćete to potvrditi i zdravo, nema više. A mnogima su ukinuli te žalbene u žalbenom postupku i to visoke kazne, mene su povećali na 7%, kada je 2%, nije 2, nego 4, 2 puta u tome svom tekstu, nego 4 puta. Onda kako je pročito, koliko sam ja godina osuđen i tako redno. E se vidite, ko je mene pomogao? Pomogla mi prvo istina i pravda i ona moja borba da se dokaže samo na istina. Jer ja nisam ni za šta bio odgovoran. Ja sam suđen na vojnom sudu. Da je vojni sud bilo našao šta, ja bi debelo bio osuđen. Ljudi ne razumeju nove generacije. Pomogla mi moja supruga i moja porodica koji su se svojci. Tebi je prvo suđeno u Belgiju. Čekajte, pomogli mi moji česti advokati. To je Novak Lukić i Stefan Burgon sa kojima sam ja neke puta svađao do tih mera. Da sam cepao papire koje oni hoće da podnesu, da smo uvijek nalazili rješenja, ali su se svojski borili da predstave prava dela šta smo mi tamo zaista radili u tim međunacionalnim sukobima i šta je to moja jedinica radila gdje sam ja bio. I normalno, pomogli mi čestiti svedoci koji su se javili kao svedoci odbrane, a bilo ih je hiljade, a ja sam, nažalost, po tome kako mi je sud dozvolio, mogu da izvedem samo 15 ili 16. I nijedan se nije uplašio od tih oficira, nijedan, tu posebno ističem generala Miodraga Panića, nije se uplašio da dođe, ako su im pretili visokim kaznama, svašta im je taj tužilac odgovorio da su lažovi, da su nitkovi, da su, nemam pojma šta kakvi izrek, da će dobiti zatvor, da će ostalo, ali ljudi su pričali istinu, nisu oni došli tamo da lažu, nego su pričali, čak je taj general Panić rekao pred tim istim sudskim vijećem, gospodo, onda sam više kriv ja za to ako vi hoćete da krivite nego Šljivančanin što mene dosudite. Šljivančanin nije za taj dio koji vi od njemu vode tužite uopšte ništa kriv. I tako redom. Znači, to je mene pomoglo. A to gospodin Vukčević ako sad traži, ne znam zbog kojih razloga pišu, novinama o meni pišu takve priče neistinite, što nije našao toliko vremena, 20 godina do sada, da me pozove, pa kaže, gospodine Šljivančanin, ja se zahvaljujem njemu što je on slušao kad je moja supruga njega nešto na telefon pitala i kad je tražila. Ali su mogli da nađu na bilo koji način, mi saopšti da ja to znam, šta su mi pomogli. A dalje, oni mene se povezuju i kaže, Šljivančanin je obukao dres, otišao je kod Vučića koji mu nije pomogao, a nije otišao kod Vukčevića. Pa prvo, ja nisam otišao nikod gore. Ja sam otišao za Srbiju. Ja se borim za patriote i za ljude da dođu. Ja nisam nikakav vlast. Ja sam običan čovjek, penzioner. Ja ne pravim nikome, nikad niti donosim odluke, ne o čemu slušam šta pričaju, ali mene ne može niko da zabrani da podržavam gospodina Vučića i Srpsku naprednu stranku koji rade patriotski, posebno gospodin Vučić koji se bori i za nas borce, i za Srbiju, i za rodoljubi, i za patriotizam, i za mir na ovim prostorima, samo vidite koliko se radi. Da nije njega ne bi mogli na televiziji da govorite šta je bilo. I za nove funkcije. Pa ne bi se nikad ni pojavio nigde da nisu došli takvi ljudi na vlast. A što nisam tada, što me tada nisu zvali da se pojavi na televiziju. I što me nisu zvali da kažem šta je istina. Kad ja napišem moje knjige, oni pokušaju da mi obore to da mi prave tribine, ali ništa neće da objave šta je to netačno što ja pišem u knjigama. Ja pišem knjige pred živim svjedocima, ne pišem ja romane, ja pišem hronologiju nekih događaja koji se dešavali na tome zato da bih ljudima
rekao posle velikih laži neistina koji šire o mene, o mojoj jedinci, o mom narodu, o mojoj državi i koje nas svrstaju da smo mi jedini zli ljudi, zločinci, da svi drugi ništa nisu radili, sve smo mi, malte ne, celi svet pobili i napravili zločine. Ma ja osuđujem svaki zločin, osuđujem i to što je napravljeno na Ovčari. Ja sam to rekao i pred Međunarodnim sudom, ali ni to moji vojnici, ni jedinice nisu pravili. Evo samo još jednu činjenicu da pokažem. Kad je Hrvatska tužila Srbiju za genocid, onda se tamo na tom velikom Međunarodnom sudu, glavna je bila moja presuda, dvije, tri presude koje su bili, raspravljali su. I pričao se ti hrvatski predstavnici, advokati koji su bili i stalno su o tome pričali. I znate šta piše u tom, u toj presudi? Što ne čitaju, što ne pokažu i taj tužer što to ne napiše. U toj presudi piše u pasusu 224. Pozovite nekad mog advokata, ako vam to bolje objasni i ispriča, piše za događaje koji se desili na Ovčarevoj prometu jedinice je na Veselin Šljivančani nisu krivi. Piše to dosledno. I odbijena je genocidna tužba koju su tražili Hrvati protiv toga. Oni su dve godine ubeđivali taj sud da smo mi pravili genocid, da smo pravili zločine i tako redom. Ma ne branim se ja ničega, mi nismo za to ni školovani. Mi smo morali, prisiljeni smo bili u tim međunarodnim sukobima i da se dešavaju razni zločini koji se dešaju zato što su svi nosili oružje i najviše su stradali moji česti i pošteni oficiri, mladi vojnici koji nikome zla nisu činili, koji su želeli sve da pomognu. Pogrom je bio te gardijske jedinice koji si komandu. Ako ti tužioci kažu da su oni nama pomagali, što nas nisu slali u Hag? Što su nas slali u Hag? Što nisu prisvetili tužbu Vojnog suda, što su ni izborili pa da kažu tome, evo vidite. Tebi je presuđeno. Zašto sad gospodin Vukčević, ako kaže da je tako dobar sa hrvatskim tužiocom Bajićem, zašto on njega ne zove sad? Evo ja ga molim ako gleda emisiju pa da kaže zovem Bajića pa da mi kaže da mi je pomogao da ukinu Interpolu poternicu crnu protiv mene i tužbu novu koju su napisali ili dvije tužbe koje su napisali koje ništa nisu tačne. A ja sam čovjek i dalje sa crnom. Da li ti smeo da uđeš u Crnu Goru, ma ja ne mogu a da te ne izruče Hrvatska? Ne, oni su mi rekli, ja sam zvao, prvo su mi bili napisali da mogu da dođem, pa smo ja, advokat moj i ja, pisali pismo vladi Crne Gore sadašnjoj, odnosno prije ne znam koliko godinu dana, dvije, i pisali smo to pismo koje je tada potpisao taj predsjednik vlade Lukšić ili ne znam ko, ministar pravde, tamo onaj Duško Marković, da me ne smije niko tamo dirati, jer su mi prvo obranili, pa su napisali da ću biti izručen, ima crveni tupala poternici i tako redom. Oni sad neće da odgovore, oni odgovore, kažu, neće da mi kažu da li to vredi, nego kaže, ako dođeš, ako ima poternica, sud će odlučivati. Šta ti kažu? Znači, ti bar javno kaže, ako dođeš, ti će biti uhapšen i mi ćemo te isporučiti tamo kome treba. U Zagreb. Pa u Zagreb, oni sarađuju, vidite, tamo sve rade, kako im kaže Zagreb. Tako, ti, te, ne narod, nego vlast, pojedinci iz vlasti koji... A zašto ne zovne... koje žele da se nekome hrvatskog ministra. Pa evo, kad je toliko moćan i kad može da mi pomogne, neka pozove gospodina tužioca Hrvatske i da kaže, gospodine tužioci, mi smo dogovorili, znamo da Šljivančanin nije kriv. Zašto ste vi posle suđenja u Hagu raspisali novu tužbu za njega i zašto ste poslali crvenu Interpolu poternicu za njim? I ja ću biti zahvalan do groba. Ja ću to svugde pričati i hvaliti se kad to tako može. A ne tako da me uturi, jer njima krivo ako ja kajem da podržavam gospodine Vučića. Pa ja njima ne branim da podržavam. Dobro, on ovde kaže da je tebi pomogao predsjednik Tadić. Pa da vam slušajte, da vam kažem, ja nemam ništa ružno da kažem protiv toga da li je Tadić, ja ne znam zato da mi je pomogao. Znači, ni moja supruga, kad je pričao sa neke, ne mogu da pričam o nekim ljudima bolesnim koji su bili odredili kao da mi nešto pišu, pa kad je supruga zvala izjutra da vidi je li napisano, on u 11 sati kaže, iz kabineta je bio Tadić, pa ja spavam, šta me budiš u 11 sati? Nijedno slovo nije napisao. A kad je posle, kad sam došao do Beograd iz zatvora, onda se hvalio, svi Beograd zna da me on spasio iz zatvora. Ja sam preko nekih ljudi u nekom ovom masonskom klubu došao da dođem do tog čoveka na jednu večeru, večer. Našao sam se među 20 ljudi, rekao, čekaj da su poznamo, vi ste moj spasitelj, da vidim šta ste mi pomogli. On je samo zanemeo. Pa ja, gospodine, znate, ja sam mene naredio. Pa šta ste vi uradili, da vas pitam? Nemojte da širite propagande. Nemojte da lažete, ali ja hoću da vam se zahvalim ako ste mi pomogli. Nemojte a svi se hvali da ste ti pomogli. A svi, evo vidite, sad oni su trkuju i kažu, vidite šta je. Ja vam još jednom kažem da nije bilo moje porodice i mojih čestih advokata. I evo samo vam ispričam za tu proceduru kako misle da je lako dobiti tu reviziju. Znači, kad sam ja toliko bio osuđen, moji advokati...
Ja ne znam da je još neko dobio reviziju. Moji advokati, nije niko, pazite. Niko osim tebe. A zašto sam dobio reviziju? Zato što je bez ikakvog dokaza, bez ikakvih suđenja, bez išta uvedeno mi novo krivično delo i napisali su oni tamo proizvoljno bez ono da dokažu 100% da je to istina. I onda smo mi trebali da na stotinu evropskih i svetskih organizacija raznih tražimo pomoć. A zna, kaže moj taj advokat Burgon, kaže gospodine Šivančan, ko će ovo da plati? I sad recimo ako mi tražimo tamo od nekog odbora evropskog da napiše samo da su pročitali tužbu i da se da misle da ta tužba nije, da presuda, da ta presuda nije baš realna po pravnim osnovama, to košta 10.000 evra. A mi pomogao to neko da napiše. Pa smo pisali na 10 mjesta. Oni su se borili da bi dobili odgovore. Kad smo sve to dobili, sastavili smo pismo da pošaljemo žalbenom veću. Ne da tražimo reviziju, nego im pošaljemo pismo i da vidimo kako će oni da reaguju, da ih zamolimo, da je sramota to što smo sve prikupili, da oni to tako rade. Ja sam, ne znajući to moji advokati, zato pozvao moju ćerku koja je bila završila pravni fakultet, i imam profesore na pravnom fakultetu koji su čestiti i dobri ljudi koji su mi davali savete. Nisu oni mene pomagali, nisu mi savjetovali šta mogu da kažem, šta ne mogu i tako redom. I uzeo sam to pismo krijući advokata, pozvao je, idi na pravni fakultet, nosi da pročitaju ljudi i vrati mi da mi kažu svoje mišljenje. Ona je otišla, posle tri dana se vratila, jer onda treba da ga šaljemo ovaj Međunarodnom sudu. To je prije revizije. I kaže, tata, rekli su ovako, ovo nisu pisali tvoji beogradski advokati. Rekli su svaka čas i molili da objavu u nekoj knjigi. Molim, oni su zamolili da se ovo pismo pošalje Međunarodnom sudu. Kad sam seo s advokatima da pričam, oni su rekli, imali smo svoje procjene, da li ćemo iziritirati taj, to su žalbeno veće, da li ćemo napraviti neke probleme, pa ćemo onda... Još gore. Biće još gore po ovo, po ono, ali na kraju da skratimo priču, odlučili smo da pošaljemo to pismo. Kad je došlo, objavljeno je na sajtu Haškog tribunala. Posle jedan dan odmah je skinuto i nikad ga više nisu objavili, a mene su žalbeno veće napisali odgovor na, znači, na 36 kucanih stranica A4 pismo. Mene odgovaraju na pola stranice A4 i piše ovako, gospodine Šivančan, vi ste vrlo drzak čovjek. Sramota je da se obraćate ovako žalbenom veću. Ako ste rešili da se obratite, morali ste prvo da nas pitate koliko vam reči dozvoljavamo da nam se obratite. Razumete? Da ja ne mogu da napišem šta je istina. Nego ti oni kažu, evo ti 50 reči pa se ti obrati. Tako da napišem samo da, poštovana gospodo, zdravo, kako ste i šta radite i tako redno. I bilo se ipak napravio neki pomak. Jesu oni izritirali. A onda smo te krenuli na to da se pripremamo. Slušao sam svoje česte advokate šta da radim i to nije trajalo... Dva mjeseca, to je trajalo dve godine. Razumete, ja se borim da dobijem reviziju. A zašto? Zato što ne može neko da vam izreče takvu kaznu bez novog suđenja da uvede novo krivično delo. E u tome je problem gospodine Vukčeviću, on treba to da shvati kao pravnik i kao tužioc. Ne dozvole i mene da kažu, slušajte, da vidimo Ivančanu šta vi kažete na to i to. Ali je sramota što tako sad pojedince ponašaju, ne znam zašto mi vidjeli ste i ovdje dolaze kod vas razni u vaše misije, imaju stalno neke, ne znam da li primetbe, da li neke nove dokaze, ja vjerujem da je sramota više tijem da se baje, jer i oni imaju svoju decu, pa trebaju, nije mene krivo kad ljudi govori istinu, a potkrepi to nekim činjenicama i reci evo to je istina, ali nemojte da izmišljate, nemojte da pravite skečeve, ovo je ozbiljna televizija, nemojte da pravite da se igrate sa ljudskim životima, nemojte da radite to, ne tražim ja to nikome. Drugo, mene su pomoć u Hagu pružali, ja sam bio lošeg tog materijalnog stanja, mislim lošeg, primao sam svoju penziju, mogu deca da žive i da se izdržavaju. Pomogali su mnogi moji prijatelji i pojedinci koji ja imena mogu i da kažem, sada mi pošalju 50, 100, 150, 500 evra. Evo, na primjer, mene je poslao i 500 evra vaš, ovaj, to sam jutro vidio na spisku kad mi je advokat donio i rekao, ovo je poslao gospodin Peconi da vam uplatimo na, ovaj, na kantinu. Rajo, Rade, Pećanac, Milan Eraković, Dragan Šivančanin, drugi, madam, imam 100 ljudi da nabrojim.
Ali oni mene to nisu dali kao milost. Oni su želi da mi pomognu, jer oni tamo nisu dozvolili da nam se donosu pokloni, nego samo su uplati pare na račun da vi možda koriste za kantinu. I ja sam tim ljudima zahvalan. Naprimjer, ja ne mogu da zaboravim nikada da mi nismo imali pravo, moja porodica da dobije te karte koje su bile, što ja znam, mojoj čerki koja je završila medicinu, da bi došla u moju posetu, stalno je kartu plaćao Rajo Rodić. Mislim, nije stalno, ali više puta. Više puta. Kad je goj se obratila, platio da bi došla me posjeti. Eto, to su ljudi koji su mene pomagali. Treba biti čovjek u nevolji. Pa, hvala Bogu, ja sam tim ljudima zahvalan dok sam živ. Ne mogu ja to nabrojiti ni ovome Mići Durkoviću, ni mnogim drugima. Ne mogu se sad odjednom ili braći Baković ili tako redom. Možda nekoga i zaboravim. Evo, Predrag Danilović mi je poslao. Košarkaš bio je tada, ne znam šta je bio. Recimo, novinar Mišo Vujović, koga nikad u životu nisam vidio, jedno je bio iz ratni iz Zvečana, možda sam ga ja negde vidio. Kad je došao taj čovjek, ja pitam advokat, pa ko je ovo poslao? Pa kaže, sreo me na ulici, novinar, rekao mi da se zove tako i tako i poslao ti je 400 evra, uplatio sam na kantinu. Ja i danas imam te priznanice, sve to čuvam, šta su ti ljudi primali. E, to je pomoć. Dobri ljudi u vremenu. To su zasluge koje sam ja dužan ti ljudima. A ovako da me blate, da pričaju, da ismišljaju priči, da se hvale. Ako se hvale, neka sada gospodin pozove tog Bramerštajna, neka pusti naše generale koji su služili kaznu, ako imaju toliko autoriteta, neki pusti da se vrate svojim kućama. Jer su tamo nepravedno mnogi odležali. Su, kad imaju toliko kuća. Nemojte moje ime stalno da provlače. Neka piše ili pomogu Radiću, neka napiše ili pomogu Lukiću, neka napiše ili pomogu ovima drugima. Zašto su mene pomagali? Hvala vam puno na gostovanju. Pričat ćemo opet na ovu temu sigurno neki naredni put.